Ovo je danas sednica Socijalno-ekonomskog saveta, znači prva u ovoj 2024. godini. Zakon o Socijalno-ekonomskom savetu je tako sačinjen da u savet ulaze tri strane u tripartitni socijalni dijalog. To je na lokalu gradska uprava s jedne strane, s druge strane to je Unija poslodavaca i sindikati su treće strane. Znači, Socijalno-ekonomski savjet je jedno savjetodavno telo, znači mi ne donosimo neke izvršne odluke, nego pokrećemo inicijative, pokrećemo neke akcije koje se odnose na materijalno-socijalni položaj zaposlenih, na bezbednost i zdravlje građana i sve ono što smatramo da treba da se o njemu diskutuje i da se raspravlja, svaka strana može da to pitanje, da kažem, postavi savjetu. Po ključu ove godine, 2024. godine, predsedavanje preuzima sindikat i mi ćemo se kao i 2021. kada smo predsedavali truditi da sva ona pitanja koja budu na dnevnom redu da na neki način rešavamo i da ne guramo po tepih. Znači, nismo mi neki pandan gradskoj upravi, nego savetodavno telo. Praktično, da kažemo, više oči, više vide. Znači, svako sa našeg stanovišta, sa stanovišta naših pozicija, sindikat, poslodavci i upravo grada, može da uoči nešto što će biti dobro za građani, da se reši u pravom trenutku. Mi kao socijalni savjet na lokalu inicijative obično šaljamo Socijalno-ekonomskom savjetu Republike Srbije, gde se to ili stavi na dnevni red, ili ako nije ingerencija socijalnog savjeta, to se usledi nadležnim ministarstvima i službama. Ja mogu da istaknem jednu našu veliku pobedu. Mi smo kao sindikat, odnosno kao socijalno-ekonomski savjet, potegli jedno pitanje o bezbednosti na ovom državnom putu, onaj stari put Pirot-Dimitrov, gde je bila jedna evidentna pojava da veliki broj kamiona u tranzitu ide tim putem i ugrožava bezbednost naših građana koji tim putem idu automobilima, idu poljoprivrednim mašinama i biciklima. Inicijativa je poslata upravi grada, uprava grada je poslala ministarstvu za saobraćaj i to je rešeno na jedan sasvim bezbolan način da i vuci budu siti i ovce na broju. Jer zabraniti transport direktno je jako diskutabilno, međutim, to se rešilo preko osovinskog opterećenja. Svi ti kavioni su ogromni i bilo je više puta incidentnih situacija na tom putu. Rešavali smo i druge stvari kad je to bilo u to vreme. Posle toga predsedavali su i poslodavci, radilo se tako intenzivno. Zadnjih godina dana malo savjet je zastao sa radom, ali mi ćemo ove godine da se vratimo na onu poziciju iz 2021. i 2022. godine kada smo bili najaktivniji socijalno-ekonomski savjet na lokalu na teritoriji Republike Srbije.